Kao što znate, svet jako brzo napreduje i previše se stvari dešava da mi toga nismo ni svjesni. Ljudi zadnjih godina gledaju sve više i više zanimljivih kuća i hotela kojima smo mi samo sanjali. Tako da bez daljih duženja danas vam predstavljam nekoliko najluđih kuća na svetu. Ok, bez šale, ovo je uvod za koji mi je do sad trebalo najviše vremena, sigurno već jedno 10 minuta snimam ovaj uvod. Ne znam zašto sam se tako potrudio. Uglavnom, jedina bitna stvar ovdje jeste da obavezno ostavite like na videu i da se ne obazirajte na moju trenutnu situaciju na glavi, zato što... Ako se pitate zašto mi je trebalo toliko vremena za uvod, to je zbog ovih ovdje ptica. Jer se bukvalno deru na svakih par sekundi. Ali ću opet dozvoliti da se divite njihovoj lepoti, zato što su ipak najlepše ptice ikad. A sad, idemo nazad na video. Okej, zamislite da živite u oblacima, ali bukvalno da živite u oblacima. Uglavnom, ovo je nebeska sfera i nalazi se na Novom Zelandu. Postoji samo jedna soba u ovoj kući, ali zato priznajte da je ovo bukvalno sve što vam treba. Izgleda stvarno prekul i stvarno mi se sviđa, ali ja imam problem sa visinom. Tako da svojim da bih mogao da živim tamo, čak i ako je sve ono okej, sve imam 360 stepeni pogled. Ne znam. Možda... Šta? Sljedeća stvar jesu ovi iglosi, igloji, nisam stvarno siguran. Nalazi se u Finskoj i bukvalno su jedna od najboljih stvari ikad. Imaju dupli krevet, 100 WC i fucking saunu. Ali jedan mali problem, ja se to koštaju po 10.000 dolara na noć, tako da... Okej, ovo je dobro. Čak i ako vam liči na običnu veštičiju kuću u Minecraftu u močvari, verujte mi nije. Ali ovo je zapravo jako dobro, gore možete da se sunčate, jedete, pijete, kupate, ali zato kad odete da spavate. Pošto ne želim da vam pričam o tome, samo ću vam pustiti video. Ima jedan problem koji mene... zbunjuje. Razumijem sad to sve luksuz, ono, spavaš pod vodom, ali ja se bojim ajkula. Znam da su jako mala šanse da me ubije i da je, prosto da nije bezbedno, ne bi to radili, ali opet... Okej, zadnja kuća je malo čudna, možda i nije baš kuća, ali sad ćemo vidjeti. Sve o svema, jedan čikic se dosjetio jedne cool ideje da... se useli u avion. Uglavnom, mislim da je otkupio srušen Boeingov avion i pretvorio ga u svoju kuću, doselio se u kuću i trebalo bi da tamo živi godišnje 6 mjeseci, koliko sam shvatio. Uglavnom, ima sve što mu je potrebno, bleja, klonja, chill, bukvalno sve što mu je potrebno ima. I sve to lepo, sviđa mi se, slatko. Ali problem je u tome što je on to sve platio 220.000 dolara, o moj bože. Ali ako već toliko to voli, that's alright! Uglavnom, to bi to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. I mi se vidimo u narednom koji nevjerojatno izlazi sutra ili preko sutra.